SRDC i platforme čuvanite jeste prevencija i suzbijanje, da kažem, nasilja koje uključuje decu. Na ovoj platformi nalazi se zaista veliki izbor edukativnog materijala koji se pre svega odnosi na vršnjačko nasilje, ali i na druge oblike nasilja, kao što su institucionalno nasilje, porodično nasilje, promjene ponašanja kod učenika. Takođe, platforma nudi i neke savete za rešavanje određenih konfliktnih situacija, načina postupanja u nasilnim situacijama i slično. Takođe, platforma ima jedan deo koji se odnosi na online obuke, koje su, da kažem, namenjene profesorima, nastavnicima, učenicima i roditeljima. I zaista je veliki izbor obuka i ja sam generalno zadovoljna. Da. Te obuke obuhvataju veliki izbor materijala koji mi kasnije primenjujemo u radu, u radionicama, prezentacijama, generalno u radu sa decom. I daju primere nekih aktivnosti koje tek možemo da primenjujemo. Da li preko tima za zaštitu od nasilja, da li stručni saradnici u organizaciji nekih drugih aktivnosti. Takođe, platforma Čuvam te nudi mogućnost prijave nasilja, to je počelo od skoro, tako da i roditelji i sami učenici mogu eto, da prijave neki oblik nasilja, pa čak i sama škola. Da, i to je veoma važno. Da li ste primetili koliko su učenici zainteresovani prosto da posete platformu, da se informišu, da pročitaju neki edukativni tekst ili prosto da znaju kakve sve mogućnosti pruža? Šta ste primetili, da li ih uopšte interesuje? Pa, iskreno, mi u školi upućujemo decu na platformu Čuvam te, zaista da se prosto upoznaju i sa oblicima nasilja i generalno sa drugim konfliktnim situacijama i primjerima rešavanja konfliktnih situacija i sl. Da kažem, obaveštavamo ih o novostima, eto, da kažem, novitetu prijave nasilja, obaveštavamo nastavnike, obaveštavamo roditelje. E sad, mislim da generalno učenici nisu zainteresovani, moguće da manji broj učenika je posetio platformu, informisao se ili su koristili materijale sa platforme u izradi neke prezentacije ili druge neke aktivnosti.